Neko menja slova, neko slova dodaje, ali uglavnom sa istom namerom. Pa jeste, jeste, ali meni je samo žao što mi sada dodajemo sebi slova i retko ko više piše tu ćirilicu, retko, vidite sad ulicom sve nazivi na engleskom. Svi se ponašaju kao Amerikanci. I koliko puta kažu ok, casual i već kako se izražavaju. Pa ja kad dođem iz mog Vlasotinca ovde u Beograd, kada sam došao u inostranstvo, svi pričaju engleski. Svi se ponašaju engleski. Nije više to bitno, nego ja čujem to po fonetici, znači zvuk, kako mi deluju njihove rečenice, govor, način govora. Sve kao na televiziji, kao na filmu. Svi žive na nekom filmu. I onda tu se gubi ta autentičnost, identifikacija na pravi način. Nažalost. Ajde, opet moj posao. Mnogi glumci koji sada igraju u nekim projektima, nisu izašli van Beograda nikada. A hoće da igraju, ne znam, seljaki, hoće da igraju neke ruralne tipu. I to tako delo je nespretno, tako delo je glupo. Gde si upoznavao najbolje ljude? Na stanicama, na nekoj periferiji, na smetlištima. Gde najmanje očekujete, vi ćete upoznati dobro čoveka. I obično to gde je sirotinje, gde je jad i bed, užas neki, tako da je, tako da je. Što nam kažu, na muci se poznaju junaci, pa to jeste istina. Tako da tu nema laži, tu nema ono reflektori, scena. To je surova istina. Mi Srbi imamo tu sreću da su nam vremena takva da ako imamo časti možemo lako postati junaci i vratio bih te malo u taj period, prekidaš fakultet i onda odbijaš da uzmeš recimo neko jednodelno delo vodovoda, pozorište ti je draže. Ne znam dakle sve to znaš, interesantno je, da, meni su rekli. Otac kaže, ajde, našli smo vezu, idi tamo da budeš laborant u nekom vodovodu, znaš. I on kaže, ja sam našao posao. Koji bre posao? Rekao, radim u pozorištu. Šta ješ bilo pozorište, normalno, ajde, kako pozorište, ti tamo, mi smo bili razvali predsednika opštine, našli vezu. Ja sam morao donestem radnu knjižicu da on vidi da sam ja u stalnom radnom odnosu i kad je čitao i piše tamo glumac, nije mogao da veruje. Nisam ni ja mogao da veruje. A tako je bilo. Tada, 93. godine. I kažem, to još uvek traje. Taj status. Kako ti je bilo tih dana? Sa jedne strane imaš ono o čemu dosta ljudi sanja, to su kakva takva primanja u sve te inflacije, a sa druge strane glumi i glumi da živiš. Pa ne. To je opet ugao gledanja na stvari. Znači, prethodno sam se bavio egzaktnom naukom. Bio sam u nekom drugom sistemu. Bio sam potpuno u nekom drugom filmu. I onda se desi ta 93. godina. Ja sam se amaterski bavio glumom prethodno, jeli? I onda mi neko rekao, idi ti probaj, tamo će biti audicija 15. septembra, idi tamo probaj, primit ćete. To mi rekao Dušan Duka Jovanović, veliki glumac Kruševačkog pozorišta, čovjek iz Aleksinca, koji je meni bio reditelj u to vreme. Čak i držao eto neku školu glume. Svi ga znaju, Duka Jovanović iz Kruševca. Odnosno Aleksinca. E, i ja odem i stvarno me prime. Falio me neki glumac i tako da i tako da. I primili me u stalni odnos. Kad sam ja već ušao u to, pa kad si već negde, onda vidi gde si. Kada vidiš gde si, pa bar budi tu kako treba da budeš. I onda sam ja krenuo da učim. Hvala Bogu, pa je bio veliki naš glumac dole prvog pozorišta Radiša Grujić, koji mi je uzeo pod svoje i učio me zanatu, tehnikama i nekako sam ovladao time, nadam se. Međutim, to je toliko ušlo u mene
volšebno da ja to shvatao kao psihologiju, kao jednu vrstu nauke. Izučavati likove, izučavati tehniku glume, izučavati scenski govor, izučavati žanrove, sve to zajedno, za mene bila disciplina i onda sam ja to radio svaki dan, po ceo dan. Tako da te plate koje jesu bile male, mi smo primali 2,5 marke platu, meni to nije bilo značajno, sam uvijek bio, još uvijek bio kod roditelja na hrani i stanu, jeli? I onda sam ja tu platu koju sam primao dao jednom kolegi koji imao porodicu i znam da je to njemu bilo bitnije nego meni te 2,5 marke. Ja sam njemu rekao, Ninoslavi, ti tu platu uzimaj, meni to nije potrebno. Zato što je lako putem Vlasotince Leskovac autostopom, nisam imao pare za kartu, ali su me ljudi znali zbog mojih roditelja koji su dole poznati. Moja majka bila prosvetni radnik, otac je bio u nekoj firmi, neki tehnolog i tako da. I onda sam se ja snalazio, ali te 2,5 marke su njemu bile bitne u meni. I kažem to, po ceo dan sam provodio u pozorištu i učio taj zanat. Sad ti si te 93. imao 24 godine, to si mi otkrio pre emisije kada smo pričali o jednom filmu, ali to nije bila tvoja prva uloga i zapravo želim da te pitam, bez obzira na studije biologije i na sve te stvari i puteve koje si prošao među vremenu, da li si zapravo prestao da budeš glumac od Vrućeg vetra i jedne jurnjave kroz kadar pa sve do tada? Da, to je bio taj prvi susret. Bio sam koliko, 7-8 godina. I taj se događaj desio u Vlasotincu gde je ono Vruć vetar, Ljubiša Samaržić, Sinša Pavić, Vesna Čipčić, mislim, baš ono, Žika Milenković. I cijela čarša je bila angažovana i u mobilnom stanju zbog te serije. Da, onda su meni rekli kao prođi kroz kadar tu biciklom, budi tu oko nekog kola i tako dalje. I sad šta je tu meni nešto bilo interesantno? Znači, tu je reditelj Jan Čika je to meni rekao da ja to radim. 98. mislim imam porodično blago. Mi smo imali dole jednu, turnir duhovitosti je bio na nivou Jugoslavije, imali smo grupu, pozorišnu grupu, u okviru jednog društva, kulturno-umetničkog, i mi smo bili pobedili na nivou Jugoslavije 78. 9. godine, upravo kad se snimao Vruć vetar, i kao takvi smo išli za Beograd da snimimo te skečeve. I takođe, ta isti Čika reditelj bio reditelj toga za televiziju. Da se zabeleži taj turnir duhovitosti i ti skečevi. Kada sam ja trebao izađe na scenu da kažem taj skeč, bio sam klinac, ja sam se bio zbunio zbog tih kamera i on je rekao stop, stop, mali se zbunio. Ajmo ponovo. Toga se sećam. Snimamo Porodično blago 98. 99. Taj Čika je bio Aca Đorđević. Tada i onda posle. Ja sam to njemu bio rekao, Aca, sećam se kad sam bio mali u domu sindikata se to snimilo, on kaže da, tako je bilo. Tu je bio i Žika Milenković, koga si pomenuo. Veliki čovjek. Da, ono što je zanimljivo, ne znam da li ti je poznato, Žika Milenković je za života dobio samo jednu nagradu i to je nagrada za životno delo. Pa mislim da je najveća nagrada to što ga znamo i što ga pominjamo. Žika je bio profesor književnosti, radio u Niškom pozorištu. On je bio sjajan lik, sjajan čovjek. I rekao mi jednu istinu. I to je meni bio nauka, takođe, profesionalno. Sinko, dobro radiš, kaže, tere dalje, uvek pravda je lik. Ja sam igrao negativca, negde u nekom filmu, partizanskom šta li, igrao je nekog Nemca ili šta li. Kaže, igrao sam negativca i ja sam njega toliko pravdao, da mi reditelj došao i rekao, Žiko, molim te, on je ipak negativac. I napraviš od njega pozitivca. E, i to je meni bio veliki nauk profesionalno. Eto tako. Usput pokupiš neko znanje od nekog. Sad kad si rekao, napravit ćemo samo malu digresiju, osvrnut ćemo se na još neke ljude. Žika je recimo pravdao negativca. Da. Da li možda u sebi imaš razumevanje eto za
neke loše ljude koje susretneš i u poslu i u životu? Uvek moraš da nađeš razlog zašto je nešto. I uvek postoji razlog da se nešto desilo. Nikada polu istine, polu priče, jer to rade upravo i sa zapada. Evo vidimo šta rade. Od nečega što jeste istina prave laž. Ili obrnuto. Mnogo je teško dokazati istinu. Ali se na kraju uvek pokaže šta je istina, naravno. Međutim, nama je težnje da tragamo za istinom, kao što rekao smo. I onda, ako je neko ušao u neku priču, lošu, negativnu, ušao iz nekih okolnosti, da li iz vaspitanja, da li ga neko gurnuo to, da li je njegova karakterna crta, da li je neka devijacija, ali postoji razlog zašto se nešto desilo. I ako može, da se to sagleda na pravi način i opravda na pravi način. Ako ne, ne. Taj što je istetovirao na sebi đavola, pa to je onda devijacija, to nije normalno. Ali to postoji, znači, satana postoji. Otelotvorenje satane postoji. Marina Abramović postoji. Jesmo pojavili, mislim. Ne čujemo retko da je najveći trik to što nas je ubedio da ne postoji. Da, da, pa sve piše u Svetom pismu, da. Sve piše, imao sam sreću da pročitam Bibliju. Prvo nisam mogao, aj krenem pomalo, međutim, interesujem taj Stari Zavet. Šta se tamo stvarno desilo? To je faktički, to je zapis Mojsije. Pa onda Novi Zavet. I onda ti polako kad kreneš to čitaš, to samo od sebe počne da ide. Čitaš pred spavanje. Ajde, sad ću kao 7-8 stranica. Međutim, to štivo te uzme i krene. I stvarno se to nekako ureže gore. Znači, pročitaš i onda u razgovoru sa ljudima ti kažeš, aha, čekaj, to je tamo pisalo, da, da, tako je. Piše tamo, da, u Apokalipsi, hladit će se srce mnoga, deca će prijavljivati roditelje. Ja to tad nisam mogao da dokučim što to znači. Deca će privljivati roditelje, sad vidim što znači. Onda si čito Orvela. Da, pa Orvela živimo. Inače, jedna od najboljih apostrofacija koje sam čuo za života tiče se jednog mojeg drugara. Ima ono večno pitanje vezano za kataklizmu Drugog svjetskog rata, da čovjek susretne bebu Hitlera i da ima mogućnost da je, recimo, fizički ukloni i pusti da žive, šta bi uradio. I onda sam ja to pitao svog prijatelja, on je rekao, ukoliko bi uklonio bebu Hitlera, imao bi samo jednu žrtvu više tokom Drugog svjetskog rata, jer bi se zlo i dalje desilo u svom punom potencijalu i svi koji bi bili predviđeni bi nestali. Jedino, kaže, što možeš uraditi jeste da putem ljubavi ga pokušaš promeniti. I to je ono što možda svi posvjesno znamo, ali ne primjenjujemo baš često. Neko je u mogućnosti da prepozna ljubav, neko je spreman da prihvati ljubav. Ja verujem da na početku priče Zelenski mogu da prepozna ljubav i da prihvati ljubav. Čak i ako je glumac. Da. Čak i ako se bavi tim nečasnim poslom. Pa da, više puta kažem, ja nisam glumac, time se bavim. I to jeste istina. Ja nisam tragao za tim poslom, taj posao mene našao. I opet kažem da je on bio na početku priče spreman da prihvati ljubav, pa čak smo i se osvjedočili da on hteo da potpiše primirje, da sklopi pakt sa Rusima. Nekomu to nije dao. Znači, on je ušao sa nekim u neku trgovinu. Nažalost, to će neko pomisliti, on je jevrejskog porekla, pa ima tu neke analogije sa istorijom, ali ne, neću da vežem za to. Prosto se vidi po tome, po njegovom sadašnjem rukopisu, da taj čovjek više nije sposoban da prihvati ljubav. Ljubav je veliki dar, to je velika nagrada čovekova. Da prepozna, da da, da pruži, da uzme ljubav. Jer ko je u toj sferi nema dara da bude sebičan. Ali eto vidiš, postoje i ti trenuci, i ti nivoji, i ti ljudi koji su eto prosto zombi. Teledirigovani su. Znači taj glumac,
koji je imao svoje nastupe i svoje performanse sa tim klavirom, kako je to svirao, jeli, tim štiklama. Mislim, svaka mu čast. tako je, to je veština. E, sada je onaj koji se vodi, jeli, lutkovskom pozorištu. Da se mi ipak osvrnemo na neke ljude koji su da imali... Da se ipak mi vratimo kući. To, i koji su sačuvali nivo. U samom porodičnom blagu je dosta imena koja nisu izgledala, bez obzira na fizički kraj, bez obzira ono, kako si pomenuo, da si dosta vremena proveo na samom groblju. Između ostalih, može biti za nauku ona izjava Danila Lazovića na selu Imanje u gradu Nemanje. Jeste, ja sam znao tog čoveka, bili smo baš prijatelji. Spavao kod mene kući, ja kod njega kući, družili smo se. Bio mi je zaštitnik u neku ruku, učio me, bio mi je primer. U svakom smislu, veliki čovjek je bio to, Danilo. I radili smo Stižu dolari, da je u to vreme kad smo nešto snimali, upravo u tih par dana je on i umro. Imao sam sreću da s njim obavim neki razgovor koji meni bio bitan te noći. Gospod je dao da baš se ispričamo tako na taj način i da on posle toga umro. I baš tada mi pričao to. Došla mu majka da ga poseti tamo, gde je imao stan, pa onda gore Avala. I on je pokazivao, majko, vidiš ovce, vidiš kuća, vidiš okućnica. Ali on u tom trenutku već imao dva infarkta. I to je majka znao. I onda mi Danilo isto to kaže. Ja kažem, majice, vidiš to što sam stekao i manje. Ona ga gleda i kaže, pa Danilo, ti si to već sve imao dole u Brodarevu. Ali sad imaš i dva infarkta. To je opet ono vezano, ono priča sa onim ribarom koji pecao, pa prođeš sve i opet pecaš ribu. Da meni za njegove prva asocijacija bude predstava Klaustrofobična komedija sa Batom Stojkovićem. Gledao sam, fantastična predstava i njegov lik je bio fenomenalan. Ali ne samo to, on ima još jednu predstavu u Zvezdari, da li ste gledali, ne znam, Život Jovanov. Gde igrao oca, ćerke. To je fenomenalno igra tu ulogu. Danilo. Bio sjajan glumac, strašno. Rekla jedna glumica, moja koleginica iz pozorišta. On govori osmehom. Kako ti se on smejao bio, tako ti je i govorio šta misli o tebi, šta misli o situaciji. Sjajan lik je bio. Kako je govorio Nebojša Glogovac? Njega nisam imao sreću da toliko upoznam. Znali smo se na snimljeno Zdravo, zdravo. Ništa više od toga. Sve drugo znam iz medija njegovu životnu priču. Koliko ti se ponekad učini, sad pomenuli smo i ti si rekao pošteno, znao si ga Zdravo na zdravo, a ponekad i ljudi koji znaju Zdravo na zdravo žele da budu deo nekih priča i da i učestvuju i grade određene narative, da ponekad samo čekamo da neko otputuje pa da profitiramo na tome, bilo preko naslova ili... Pa ne znam koliko znam ovo iz medija, i ne znam, otac sam bio sveštenik i eto, po nečemu smo bili slični, to je da smo isto godište i da je on vozio motor BMW privatno i ja vozim privatno motor BMW. Tako da, za to je to. Mislim, nažalost, umre, ima je on neku svoju toplinu i žar. E sad sve drugo privatno ne znam njemu, tako da stvarno ne mogu da pričam, ali ovako mislim da je bio okej. Mislim, okej, opet Srbije, okej. Bio je... Ode ti u Engleze. Šta ćeš, pa to je uticaj. Došao si u Beograd. Došao u Beograd, izvinite, da, moram pričam, da, lokalno.